I dobar dan, evo nas u Scratch predavanju 20. Koliko ih je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, na kako god. Danas, kao što vidite na ekranu, pravimo mali tablet. Ne znam da li ste čuli za aplikaciju Spotify, on pušta muziku i tako dalje, tako dalje. Sad ćemo probati mi i ja ga napravimo u Scratchu. Dakle, vidite na ekranu, ne vidite. Samo sekund, sada vidite, samo malo ga povećamo i gotovo. Vidite, ovdje sam kao napravio mali tablet, pozadinu i uskoro ćemo početi. Zapravo, da biste vi bolje malo vidjeli šta mi radimo ovdje, stavit ću me sebe ovdje, pa ćemo početi. Početi, tako da sve jedno je. Dakle, vidite, ja sam za sad samo napravio ovo, kao kad približite da se ispiše šta je taj program. I dodao sam ono što mi je palo na pameti, najbitniju aplikaciju, temu ovog dana, Spotify. Pa tako se zove program. Pa da, tu nema. Pozadina, to sam koristio ove ivice, pa sam koristio malo ovako. Morao sam podebljivom i onda sam obojio ovo. Evo kako sam ga napravio. Crno plus, neka plava, ne znam kako to da opišem. Sve je tu super. I to je ceo program u suštini. Nas ne zanima iskreno ovaj Facebook, ovaj Viber i tako to. Nas zanima sad samo ovaj Spotify i koji ćemo sada da rešimo. Ma kasnije ću ja nešto. Ovdje će biti mnogo rada pa nećete vi sve vidjeti, da se ne smorite. I možemo početi. Zaustavit ćemo. Sačuvat ćemo i možemo početi. Dakle, kada je kliknuto, zapravo nećemo to. To znači, ja čim kliknem na njega, ovo će se upaliti, nije to poenta. Sad kad razmislim, bolje kažemo, novo, ajde počnemo ovo kada je kliknuto na zastavu zelenu, ponavljaj zauvek i to je, nema ničeg drugog. Mislim ima, ali to onda mora prvo da se počne sa porukom, ali nije to sad u pitanju. Dakle, ponavljaj zauvek, obavezno prvo radimo, stao mi mozak. Dakle, prvo radimo ako je, onda radimo, idemo u osjećaje i zapravo ne, prvo treba nam neka operacija i kao da bude kao klik, to znači da mora da ga dodirne naša strelica, da ga malo maknemo dole i dakle i da bude miš pritisnut. Vidite ovo, evo reći ćemo samo pop. Zvuk pop. Nema veze. Da vidite da se nešto desi. Ne znam sad izgovori. Samo da vidite da se to dešava. Dakle, ovako samo ovo uradi. A zapravo ovo nam ne treba. Ovo ćemo skloniti posle, odnosno odmah. Pa ćemo vidjeti ovo se desi. Ne klikne bilo gdje, nego ovako i izgovori zdravo jer smo mu to rekli. Ali nećemo to. To nam ne treba. Dakle, sada imamo da razglasi neku kratku poruku. Ušao sam u Spotify ili kraće u S. Brzim je da pišem. Ajde, nemamo vremena za gubljenje. Sačuvamo i nastavimo. Naravno, kada to ovim ostalima moramo kažemo da kada primi tu poruku u S, da je sakriju svoj lik, samim tim znači da treba da se pokažu na početku, inače šta će nam sve. Zapravo sve ćemo ovo da uzmemo i da im njima to da uradimo. Onda ćemo samo da im svima kažemo da se prikažu, inače rekao sam već. I njemu moramo reći da sakrije ovo i da prikaže svoj lik na početku. Evo šta smo dobili. Naravno ovdje ne možete samo ovo, sve se sakrije.
Uspešno smo odradili ovo. Sada sledeći deo jeste teži malo deo. Moramo da nacrtamo. Nazvat ćemo ga Spotify program ili SP. I onda ćemo da uradimo kao mali... Treba mi ovaj tablet. Zapravo mi ne treba kad razmislim. Samo ćemo da obeležimo nekim linijicama crnim. 5 ćemo staviti, 6 nekoga, tako i tako. Kao neki program. Obojit ćemo ga u belo. Jedna boja, to je belo. Čisto da se vidi da je to neki program, ovako. Nekoga što je manje od tableta. Tableta zato što to tako... Nije ovo sad tablet, nego je ovo igra koju sad pravimo. Biće drugi deo, ali o tom potom. Prvo ćemo... To je tablet. I za početak nam je samo to dovoljno. Sad ćemo da napravimo novi lik Spotify tekst. Samim tim, ovdje ćemo napraviti više tekstova koji su jednostavni. Jedan ćemo mu dati ime. Prvi tekst koji će biti zelene boje. Zato što Spotify pa jeste zelenkasti. E da, ajde uzmemo tu boju baš. Neće bude piksel. Dakle, onda ćemo uzeti tu boju. Boga piti koja je, to je ta boja. Onda idemo na taj tekst i... Ne, nećemo taj normalni, hoćemo... Pa ajde taj. Onda kad smo to uradili, malo ga uvećamo, samo da vidimo, tu ćemo ga kao staviti. Smanjit ćemo ga malo. Biće veći od tableta. Dakle, tu ćemo ga. Onda stavit ćemo ga da bude ovako x, y, 0, pa će onda biti sve bolje. Evo ga. Lepo smo ga napravili. I novi tekst koji će biti loading. Naravno neće se stvarno loadovati, jer ovo nije uopšte veliki program. Dakle, to nam je tekst. Tablet nema mnogo stvari, samo ovako. I naravno ćemo ovom reći da kada je kliknuto na zelenu zastavu, sakrije svoj lik. Nisam sigurna da li svi vidite lepo, pa ću ja ovo da uradim. Dakle, vratimo se ovde. A naravno, kada primi us, prikaže se ovako, pa ovako. To je sve. Pa i u ovom tekstu to moramo reći jer nema smisla. Sakri. I ovako, čekaj, jel sam ja njemu rekao da se... Dobro sam... Zašto ponavljam, nemam pojma, kada ovo us treba da se pokaže. Evo što smo dobili, bla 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 i evo ga. Samo ćemo njemu reći da čeka jedno pola sekunde da dobijemo ovako nešto. E tako. Loading i čekaj 4 sekunde, tako da... Evo ga, prestao je. I sad smo to uspešno uradili. Sljedeće što će nam pokazati, sad ćemo neke najpoznatije, koje barem ja poznajem, lupit ću ih sad, da pesnike da stavimo. Prva stvar će nam biti, kako to da mu kažemo. Dakle, sad sam ja pogubljen potpuno. Dakle, naravno, prvo treba da uradi sljedeći kostim.
U, ne, ne, ne. Treba nam novi lik. Zapravo ja ću samo jednog staviti. Ma zapravo, da, jednog ću za sada, bit će i drugi deo. Tako da, nisam ovo klupio. To znači klikni, nego sad dobro uradimo. I samo ću jednog pesnika lupiti za sada, a to je Alan Walker. Lupio sam ga, znači ja ne znam. Uf, veći od samog same aplikacije. Tako. Moramo ovo na brzinu napraviti program. Dakle, to. Onda, kako ono beše? Dakle, sad imamo ovaj program. Ponovit ću vam. Dakle, ovako, kada klik, evo, mogu vam pokazati, kao loading, kliknete, a zaboravio sam jednu stvar, njemu da kažem, da sakrije svoj lik, i tako. Sad kad razmislim, možemo njemu staviti belu pozadinu. Znamo svi to kako, prekrijemo ga, ali samo ga spustimo dole i rešen problem. Samo me sad zanima, malo ćemo ga stanjiti, jer ne znam koliko će... Evo ga. I sad ga imamo, tako da gde god da se klikne, ne morate po slovima, nego možete malkice pored njega, evo ovako i... Sve je lepo. Sada pravimo neke njegove pesme. Nazvat ćemo taj lik Faded. Najpopularnija pesma. Dakle, sada uzmemo to i napišemo Faded. Ne belim slovima, nego crnim. Ovde. Briga nas zašto je u sredini, mi ćemo ga ovdje mrdnuti. I njemu trebamo kratki program. Kada primimo AW, odnosno skraćenica Alan Walker, samo da vidimo, treba da pokaže svoj lik, a kada je na zelenu zastavu kliknuto, treba da sakrije svoj lik. Najprostije stvari ikada. I sad ćemo tako ponoviti na jedno par pesama. Pa nastavljamo mi sa našim pravljenjem. Dakle, sad imamo neke pesme koje, dakle, Faded, On My Way, bla bla bla, Alone, Alone part 2, i sad ćemo njih da dodamo, ali pošto mi ne smemo da izlazimo iz kreča, dodat ćemo ih van. Pozdrav. 3 sata kasnije. Ovde je toliko bilo rada. A vi to niste vidjeli. Ok, dakle, mislim da sve ove pesme imamo po pesmu. Vidite, to, pa je tu. To je sve trebalo uraditi, nego vi to niste bili tu i drago vam je. Ali to bi potrajalo. Dakle, sada samo treba da uradimo da kad se klikne taj lik, pusti tu pesmu.
To je vrlo prosto. Ja ne znam da li ćete vi to čuti, ali ajde probat ćemo, pa ako ne čujete, drugi put ćete. Onako će biti najvjerovatniji drugi deo, tako da... Evo da odradimo ovo na brzak. Što ja radim? I da, lepo sam sve uradio. E sad, zvuk možda nije dobar, ne znam kakve su mi slušalice, nego nismo uradili najvažniji deo, a to je da kad se pokrene program, oni se ne vide. A kako ćemo to uraditi, pošto me mrzi svima da govorimo, mi ćemo kopirati. Tako. Pa samo sad ovaj uradimo ovo, ovo i ovo. Evo ga. Dakle, ajde proverimo. Trenutak istine. Da li sam ja bio dovoljno dobar da se rešim ovog? Viber, WhatsApp, Facebook, Spotify. Nešto na to nije dobro. I ovo, znači, ja ne znam što sam radio. Da vidimo, to je sa ovime. A... Zašto da nisam to primetio? Samo nešto. Ajde provamo ponovo. E, sad je tu već bolje. Ali imamo još jedan problem. Samo se ovo pojavilo. Dakle, i to nam je jedan problem. Samo vidimo kada je klik... E, to mi treba. Sad i to moramo kopirati. Ajde provamo, da li radi? Radi. Evo, kada vidimo da li smo sve uradili. Ako bude radilo, vraćamo ceo ekran. Radi. Dakle, sada ćemo da isprobamo konačno ovaj program. Ajde vidimo. Da li smo sve konačno lepo uradili za prvi deo? Da završimo ovo. Znači, samo sekund. Ja sam pomislio da ovo pravi tablet. Ne znam kako sam našao ove slike, kao da su... Klik. Ne hoću vidjeti svoje poruke. Da vidimo loading. Faded. Samo vidimo, sad samo malo utišemo. Tako. A sad sve pustimo odjednom. Dobro, ajde još jednom. Sad neku drugu pesmu. A može, mogu ja i ovdje utišem. Dobro, radi to. Ne znam da li vi čujete, ali ja tamo sam podesio da čujete, ali ne znam da li... Radi to. Ne brinite, ovo su te pesme koje pišu, nego... Jer ih ja od prilike znam samo. Naravno, ne izgleda ovako pravi. Spotify, tako da. Idemo vidimo. Da, sve nam je tu. U drugom delu vas mogu obavestiti samo... Dobro, sad idu obaveštenja nevezano za Scratch. U drugom delu ćemo dodati možda još nekih osima Alan Walkera. Ali samim tim će možda biti treći, četvrti deo, ali mi smo sada ovde. Nego još jedno obaveštenje, to je, ja mislim, najvažnije. Evo ga tu. To je Lego Squid Game. Ja sam počeo pre tri dana da ga pravim. Sad traje 2 minuta i 21 sekundu. Sve je lepo animirano za sada. Danas sam odlučio ovo da snimim, a da ne pravim. Zato što sad je otišao u onaj auto gde ga odvezu Squid Game, a za to treba da napravim scenografiju, a to ne mogu i danas da uradim i da snimim. Evo ga, jedan gard sa pištoljem koji vas pozdravlja, koji će upravo da vas ubije. To sam ja napravio, to će mi biti potrebno. To je sad nevezano. Kad smo već kod Vibera, imate Viber
grupu ispravka community gde možete mnogo toga saznati. U opisu možete da se imate link pa se priključite ako želite i saznajte svašta novo. Imate slike kako sam ja opravio. I eto. Nadam se da ste uživali u prvom delu koji je potrajao, boga mi. Pogotovo meni, ja sam još i ubrzavao neke delove. Tako da, ništa. Drago mi je što sam danas radio sa vama. I doviđenja.